imali ste opšte ovde pucale cevi, naselje nam je veoma mlado, malu dečicu imamo, kad vodi izađu ovde, sprljaju se, ne mogu da izlaze kako hoće. I nadamo se da će ovim da se reši taj veliki problem. Pa problemi su, stalno je bilo pucanje, stalno nešto od 98. kad sam se, ja sam se među prvim selio tu, tako da, stalno su bili kvarovi pojedina mesta, više puta. To je to bilo ništa. A i obično, znači, nema slivnici dovoljno za tu ulicu, neće, voda, sve smo pravili, da kažem, nekakve zaštite, ono da ne bi bilo razine garaže. Slali smo zahtevi, stalno mislim da će sad da bude sve u redu.